Dobrodošli u još jedno izdanje vaše emisije Subotom u 6. Danas pričamo o stilu, modi, eleganciji. Mislim da je to onako najbolja kombinacija da bi neko bio doteran. Naravno, ne mislim samo na žene, mislim i na muškarce, ali danas samo dame u studiju, a tu su Maja Raković, Jelena Gerbec, Danijela Vukojević, Jelena Gajšek. Tako da mislim da ćemo možda da otkrijemo i neke tajne koje vi muškarci do sada niste znali ali i o ženama. Sviđa mi se ovo, hoću odmah na početku da pročitam, da vam kažem, pa ćemo malo i o tome da pričam. Što je rekla Coco Chanel, da, brinući se o lepoti, treba početi od srca i duše. U suprotnom, nikakva kozmetika ne pomaže. Vidjet ćemo šta kažu naše, odnosno vaše gošće, ali pre svega toga idemo na muzički spot. Dobrodošli u emisiju Subotom u 6. Ove noći izaći ću jača i spremnija na sve. Život sa tobom dve oštrice mača, s razlogom kajan je. Zoveš me, kažeš da si san i emocije ponesu, ali od svih te bolje znam, karma ima svačiju adresu. Ti još se hvališ lepotom, ja tanka sam sa životom. Došli u emisiju Subotom u 6 još jednom. Evo, ponovit ću. Znači, Maja Raković, Jelena Gerbec, Danijela Vukojević i Jelena Gajšek. Jelena, dobrodošla, izvoli. Dobrodošla. Bolje te našla. Jesi i dobro, Jelena? Ma, odlično. Evo, izvoli, dama sa stilom, još jedna, je li tako? Evo, sada smo kompletni. Evo, sada smo kompletni i pričamo, rekla sam, tema nam je znači stil, elegancija, lepota. Mislim da je to onako nešto što je važno. Sad, šta je tu najvažnije da bi neka žena zaista bila lepa, da bi bila elegantna? Pitam ja zaista dame koje sve ovo što sam ja rekla i nabrojala zapravo i
poseduju. Pre svega, dobro mi došao u emisiju Subotom u 6. Neke od vas se prvi put ovde i prvi put se družimo, a neki su već i bili. Majo, ajde vas da pitam. Evo, odmah, prvo vas. Dakle, mislim da je to stanje duha. I to, ali i jedna stalna nega. Dakle, to je da kada izađete i da nešto kupite u samoposluzi, izgledate lepo, dobro, negovano, mislim da je to negde najvažnije. I naravno da u sebi nosite tu neku divnu energiju i da duša bude takva, da bude otvorena prema svemu i mislim da je to onda odgovor na pitanje. Maja Raković, ne treba da predstavim, ali ipak ću da kažem, koja je tu kad kažemo Naksi radio, onda znamo da je to Maja Raković, je li tako? Jelena Gerbec je pevačica iz sveta estrade. Danijela Vuković, mogu da kažem, dogovorili smo se, odnosno to jeste tačno, ti si taj neki, kako bih rekla, beauty guru. Je li može? Je li jeste? Jeste. I Jelena Gajšek, koja je već koliko u medijima, Jelena, i koliko već dugo imaš emisiju Stil? Koliko... Sramota me da ti kažem. Pa što to se... Pa dobro i ti znaš kad si počinjela po isto vreme. Pa da je. Šalim se. Ove godine je 25 godine emisije i to, ja mislim da je trenutno emisija koja najduže traje na medijskom nebu Srbije, ne Studije. Jeste, pa opstala je toliko godina, tačno, ja više ni ne znam. Uglavnom su se te emisije posvećene modi nekako ugasile. A znaš zašto, Drinče? Zašto? Zato što je... Pa čekaj, modnih događaja je toliko. Ima ih, jeste. Ali moda je nešto što je prolazno, a stil je večan. I stil je način čovekovog izražavanja u svakom segmentu. Ne kako ste našminkane i obučene, nego šta nosite u sebi i čime zračite kada izađete. I jedna dama od stila i kada džak nosi, ona ga nosi tako da izgleda holivudski. I apsolutno mislim da ono naše unutrašnje i tekako utiče na to kako izgledamo s polja. I ovo i sad kad kažemo da ti ja radimo preko 20 godina, ko bi to verovao? Pa dobro. A tako i jeste. Pa dobro, počeli smo kao deca. Pa dobro, jeste, stvarno. Kao devojčice. Posle, ba ne, u srednjoj školi imali smo tu sreće da krenemo rano, ali je stil i stanje duha. Stil se kao predmet izučava na fakultetu dramskih umetnosti i kada ja zovem goste od stila, to nikada nisu ljudi vezani isključivo za modu i zato stil opstaje 25 godina. Danijela, ja mislim da možeš ti najbolje da nam zapravo kažeš te neke tajne i otkriješ zaista kako uvek da budemo lepe, elegantne sa stilom. Jel se slažeš možda sa Jelenom ovo što je ona rekla da možeš džak da staviš na sebe, a da nekako imaš tu neku harizmu i nešto i prošetiti i svi se okrenu za tom ženom koju ništa nešto posebno nije obučena? Pa da, zato što ta dobra energija je u stvari visoka vibracija. I ko ima tu dobru energiju, on zrači, pleni prosto i to je u stvari najvažnije i to je najlepše. Ali stil je mnogo bitan faktor neverbalne komunikacije. On govori o nama kada ne progovorimo ni jednu reč. I jako je važno kakvu poruku šaljemo svojom spoljašnjošću, zato što će ona u brojnim situacijama da odredi našu poziciju u društvu. Moj savjet za lepi izgled su pre svega lepe misli, uvek besprekorna čistoća, higijena i dobra kozmetika. Šta je važno da biste privukle pažnju na estradi? S obzirom da zaista, jeste, puno vas je. Je li tako? Pa jeste. Ali kako sada ti, a hoćeš da budeš recimo drugačija, da ne budeš ista kao neke tvoje koleginice ili se možda čak i desi jao da dođete u istom modelu? Da, jako je teško u današnje vreme naročito jer je pretrpano tržište, slobodno mogu tako da kažem, ali uglavnom mislim da je bitno lepo ponašanje, isto pre svega kulture, da budeš vaspitan i onda svakako štrčiš u današnje vreme, nažalost, ali je tako. Ali to, nažalost, to lepo ponašanje nekako više ne privlači medije. Pa dobro. Ili greši. Da li mogu ja da se umešam? Može, naravno. Jelena je u pravu. Jelena, hvala ti što si uopšte sad započela temu sa lepim ponašanjem, zato što sam i ja primetila da lepo ponašanje ne samo na estradi manjka, nego uopšteno. Kada sam počela da se bavim svojim poslom, videla sam da u toj sferi kozmetologije, gde sam ja inače ekspert,
ja nemam koga da zaposlim. Znači, bez obzira što devojke imaju kvalifikaciju, ja sam videla da ja imam užasan problem sa nedostatkom kulture. I onda sam odlučila da pokrenem školu koja se zove Savremena škola nege lepote i lepog ponašanja. Moram da kažem da smo dobili akreditaciju Ministarstva prosvete i da smo lepo ponašanje uveli u obrazovni sistem. Odlično, ovo je odlično. To je jedna kao za gospođice što je bilo ranije, ono lepo ponašanje za gospođice, predratna škola. Da, ovo je u sklopu baznog kursa kozmetologije gde upis sad kreće od 14. oktobra do 31. oktobra kreće upis u školu i to je bazni kurs kozmetologije, a od januara kreće škola lepog ponašanja za mlade dame. Jel može to lepo ponašanje Maju da se nauči? Može, to mora da se nauči. Ko ne nosi to iz kuće, obično se u kući to uči, ali kao danas u ovo vreme kada roditelji nemaju vremena ili ne znam, ni škola se time ne bavi, druge stvari, onda treba to uvesti u školu. Ja sam sigurna da to treba uvesti. Jedan deo mogu roditelji da odrade, ali svakako mislim da pa od dvajka da je bila. Ulogu, da, i onda... Pa reko, društvo igra veliku ulogu i onda upravo kada zajedno vršnjaci krenu, recimo, kod... u školu, mislim da će to onako imati bolje godine efekta, to jest na decu da budu. A Maja, vi zaista sarađujete sa brojnim tim ličnostima poznatim, uglavnom je to iz sveta estrade i jeste se možda nešto razočarali u nekoga, možda čak i neke predrasude koje ste imali, možda se to kada ste tu osobu upoznali potpuno promenilo mišljenje o tom nekom. Pa to je ona priča koja je, ali stvarno vredi za sva vremena, da su najveće zvezde negde najpristupačniji, najnormalniji ljudi. I sa njima je najlakše dogovoriti. To je čuvena priča o Zdravku Čoviću koju svi vole, ali nije to džaba. To je zato što on ima takav šarm i toliko sa svima može da komunicira divno i on je sa svima preljuba, za njega svi vole i tako tolike godine je to tako. Znači, to nije gluma. Veliki pevači, veliki umetnici, oni su onako jako prisni ljudi, normalni ljudi, divni ljudi i to u stvari ih je negde izbacilo da budu to što jesu. Vi kad imate tako neke koji ne umeju da se ponašaju, koji su malo drugačiji, koji nisu prošli ove škole bontona i tako, ja prosto vidim da ti ljudi neće mnogo uraditi i tako obično i bude, ali ja već 30 godina sam vlasnik radi i ja gledam zvezde i mlade i jeste, kada organizujete te događaje, tako je. Kad vidite da se neko ponaša tako da ne ume da se javi ni na telefon, da ne ume da komunicira sa ljudima, da je neljubazan i tako, vi vidite da će ta zvezda vrlo brzo da padne i da se ugasne. Zvezda padne, vrlo brzo. Zvezda padalica. Vrlo brzo to prođe, ali prave zvezde odmah prepoznate. Hoću i tebe, Jelena, nešto da pitam, nego apropo Zdravka Čolića, pre nekoliko godina ja sam sa porodicom letovala u Puli, on je tamo imao koncert, mi smo išli na koncert i sutradan smo išli nešto smo obilazili i kaže meni suprug, eno Zdravka Čolića. Ja kažem, to tebi Zdravko Čolić u glavi pošto smo svi noć bili na koncertu. On kaže, pogledaj bolje. Naravno ja pogledam, on je naravno u kafiću nekom sedeo sa prijateljima, ali okrenut leđima, naravno da ga ne bi neko prepoznao. Ja sam rekla, idemo. Te idemo da se pozdravimo sa Zdravkom i da se slikamo sa njim. Ja sam njemu prišla. Dobro, moj tata je inače novinar bio, sad je u penziji, sa njim je radio nekoliko intervjua, ja sam to iskoristila i rekla, on je se setio i sve, on se sa nama slikao, stajao, pričao, rekao čak i vidimo se, nisam rekla da sam balerina, šta? Sarajevo. Da, pa naravno zna, setio se mog tate i tako dalje. Ali mi smo bili onako, tu su neke fotografije, mi smo onako bili svi, pogotovo ćerkica Iskra, njega smo gledali i ona ga je gledala kao da je, ne znam, a on je toliko bio, što vi kažete, Marija. Eto, to je zvezda. Eto, to je zvezda, vanvremenska zvezda. Imaš troje dece. Samo. Dve ćerke i sina. I kako ti kao žena koja je u medijima, ima puno obaveza, žena koja prati upravo modu i stil i predstavlja sve to kroz svoje emisije, koliko to smeta možda, pogotovo tvojim ćerkama? Pa što bi im smetalo? Ne pitam. One uče, upijaju, mislim da su izgradile sebe kao ličnosti i da su na jednom dobrom putu. Prvo, deca uče
zato što kopiraju ono što roditelji rade. A kad roditelji deci plasiraju prave sadržaje i mnogo knjiga i ukinu određene televizije koje sadrže neprimerene programe, onda... Je to moguće ukinuti? Moguće, dobro. Kod nas je u kući moguće. Dobro. To je znači stvar odluke, jer prosto što je do nas mi činimo, šta će one prihvatiti, to je njihova stvar i sjajne su. Anja je završila gimnaziju, upisala psihologiju, sada je već 4. godina fakulteta, ona je tu nastala pre emisije. Odlično. U stvari ne, malo posle emisije. Odlično. Teodora je 4. godina 3. beogradske gimnazije i Andrej je maleni dečak 6. razred, oni su se završili muzičke škole, baletske škole, sa njima se radi, ja mislim da to primećuje sredina u kojoj se nalazi. Ono što smo pričali. I njihovo okruženje je prosto tako da su njima na raspolaganju, pa, bit ću neskromna, ali najveći umovi trenutno u Srbiji. Odlično. Kada su poezija, gluma, film u pitanju. Odlično. Ko više vodi računa o tom svom izgledu? I dalje žene, mi žene prednjačimo o tome, ili, boga mi, sve više dolaze i muškarci? Pa kako ne? Da? Sve više dolaze i muškarci. Znači, kod nas je pola-pola. Slobodno mogu da kažem. Negovan muškarac kao standard 21. veka. Prosto, da kažem, da im se osladilo da se doteruju. Ali sad ja vas evo hoću da pitam. Recimo, upoznate nekog muškarca, dopadne vam se. Sad, da li bi možda vam se ne bi dopalo kako bi on rekao, ne mogu danas da se vidimo, ne znam, idem kod kozmetičarke. Je li to odmah neki minus veliki? Nije. Ne, pitam. Meni bi to značilo da on vodi računa o sebi i da želi da izgleda lepo, da jel nega je nešto što je zaista higijena, nešto što je najbolje moguće. Dakle, on vodi računa o sebi. Ne bi mi to smetalo. Pa meni možda i bi. Moram da priznam, da. Meni bi smetalo kad ne bi recimo znao ko su posljednji dobitnici Ninove nagrade ili Kanski pobednici. Smetalo bi mi kada ne zna što se dešava, koje su izložbe u gradu ili premijere. Ovo bi ne smetalo uopšte. Mislim da pravi muškarac zrači svojom lepotom iznutra. Ne mislim da sad treba da bude prljav, neobrijan i slično. Da, ako ima fuzioniranu bradu, ali evo, moj muž nikad nije otišao kod kozmetičara, smatram ga jednim od najzgodnijih muškaraca na sceni. Ali to ne isključuje jedna druga. Ne isključuje, tako je. Možda njemu Bog dao prirodnu lepotu, neko možda malo da se, ali nikako to nije ono što mene privlači. Da, pa različite su potrebe. Mora da ima nešto više. Slažem se. Da bi mi privukao pažnju. Ali muškarci imaju različite potrebe. Znači, nema baš svaki lepu kožu. Znate, nekom treba, kao i ženama. Da, kao i ženama. Nekoj treba više, nekoj treba manje, ali svakako najbolji recept je, znači, pamet, intelekt, znanje. To je najbolji recept, tako je, ali za lep izgled. Da, pa dobro, to je tačno. Jelena, šta se smeješ? Pa složila bih se svakako, ali Sa kim? Pa sa svim damama, da. Svakako, mislim, lepota nije presudna. To je ljuštura koja prođe, jel tako? Svi starimo i menjamo se godinama, a to je nešto što ostaje. Ali svakako volim muškarca koji vodi računa o sebi. I naročito kada krenu te neke godine malo zrelije, pa krenu da rastu obrve neke, tako da očice da ne bi trebalo. Pa to svakako, ježim se na to. Dobro. Mogu da kažem. Dobro. Ali da li možda onda u nekom momentu dođe do tog problema što preterujemo? I možemo li da preteramo u tome? Pa kako? Dopadne nam se, ne znam, ovo, pa još malo ova neka korekcija, pa ovo, pa ovo, pa ovo, pa ono. Imamo zaista dosta poznatih ličnosti. Ne mislim samo ovde, nego generalno, koje vi uopšte ne možete da ih prepoznate. To se potpuno promijenila fizionomija. To više nema mimike. Kod nas više, u Hollywoodu manje. Trend koji trese Srbiju, slobodno mogu reći, bio je popularan 90. godina prošlog veka, kada su bili popularni čuvari plaže, predimenzionirani atributi, usne pune biopolimera i drugih veštačkih materijala, crno utetovirane obrve. Ono što je danas u Srbiji standard, u svetu je blam, treš. To je davno prevazišlo. Tako da nećete u Hollywoodu videti ništa preterano. One su sve urađene, ali sa merom. Znači, estetske procedure, nega,
treba da nam služe kao poštapalica da bi se mi bolje osjećali, a ne da bi menjali svoj fizički izgled, nego da bi negovali svoju autentičnost. I ono što je danas najviše na ceni u 21. veku, autentičnost. Jer je nema, ne postoji. Dobro. Svi su copy-paste. Da, istina je, to je istina, definitivno. Ja znam mnogo žena koje su promenile glavu, kako mi kažemo. Meni se lično desilo da sam došla na sastanak. Ali nisu promenile mozak. Jeste, ali imala sam dogovoren sastanak sa ženom i sve vreme tu prolazi jedna druga žena i ja kažem, izvinite, ali da li je tu ta i ta? Onda kaže, ali ti mene ne prepoznaješ. I zamislite onda kolika je bila razlika. Dakle, naravno da je u korist sada ona divno zaista izgleda, ali neprepoznatljivo u odnosu na to kako je izgledala pre godinu, dve dana. Znači, to su neke stvari koje baš nisu negde, ne idu u nešto što ja mislim da je stil i da je dobar stil. Mislim da ta promjena glave ili svega nije dobra, da negde čovjek treba da nešto gaji, da negde ide nekom putem. Pa dobro, ali dosta se sad i u medijima u nešto u posljednje vreme priča o tim problemima, odnosno, ajde da kažem, problemima menopauza, pa žene u tim srednjim godinama, pa tu su i ti neki problemi tog koji se javljaju u tom periodu, jeli, žene kada se nekako i sve, jeli, menja. I onda možda se javlja taj neki strah da prosto se završava jedna i završila se jedna faza života i onda se žena nekako ima možda neku potrebu da se jednostavno ne može sebe da prihvati i ne može da prihvati da stari. I sada možda onda promeni lik. E, ali moram jednu autentičnu ženu da pomenem, koja je u 40. i koja je otkrivena medijski sada, autentična je poslednjih 20 godina na sceni, zove se naravno Konstrakta i 4 puta je minimum bila u stilu pre nego što je pobedila kod nas i super se plasirala. To je nešto iznutra primenjeno s polja, tu su te godine o kojima pričaš, ali i taj mladi duh i ta originalnost i ta lepota i autentičnost potkovani ogromnim znanjem iz kulture i dama i arhitekta izlaze onda kad je pravi moment bili vi u 40. 50. ili kasnije i to je nešto što treba da negujemo. Imamo mi ovde na Studiju B, jedna dama je bila fantastična, zove se Jadranka Janković, koja je pratila heavy metal isključivo i radi sa velikim svetskim zvezdama, vi je Maja znate. Ona je do te mere autentična i originalna da joj ravne nema. I takvih ima mnogo. Samo medijska pažnja, moja emisija jeste, nekih nije dovoljno usmerena ka njima, pa ih onda otkrijemo kasno ili ih ne otkrijemo uopšte, mislim i tekako. Ali kažete mi sada, to su žene koje su onako malo ekstravagantne. Sad vi meni recite, šta, nemamo sad ovde među gostima, ovoga puta u studiju su sve same žene, osim iza kamera. E, sada je pitanje, čula sam ja komentare apropo tih žena, od muškaraca. Šta vi mislite, da li se te takve žene, one jesu autentične, one jesu obrazovane, pametne, imaju taj neki svoj stil i tako dalje i tako dalje, ali da li muškarci vole takve žene? Ma nego šta? Vole. Ja mislim da vole, pa ja se sećam i tih 80-ih, naravno, kada je negde prva stvar bila, mislim, da li si čitala Markuza, da li si negde odgledala pozorišnu predstavu, kad se razgovarala o tome, kad je negde to bilo pitanje prestiža. Pa se to negde 90-ih sve malo gubilo. Gde smo mi sada? Pa imamo i jedno i drugo. I sada neko će ceniti jako upravo taj neki intel i to što žena ima da kaže, da pokaže, da kakav je njen stil upravo to, a drugi će negde ceniti neke stvari koje su više, ne znam kako bi ih nazvala, pre na neki način preterivanje u nekim ustima, ne znam, kosi, obrvama, čemu god. I uvek će to biti različiti ukusi, ali znate, po meni je uvek postoji nešto što je reper. Za mene će uvek reper biti to, ovo upravo o čemu ste vi pričali. To je to. Šta je intelekt, šta je stil, šta je priča, šta je karakter, šta je sve to, a najmanje od svega toga će mi biti koliko ko ima velika usta, grudi ili sve. Moram da pohvalim damu koju
vidim sada prvi put, a kaže da se bavi estradom, zato što potpuno iskače iz klišeja estradnog i to je za tako lepo pohvalu. Ali ja sam htjela da pohvalim sve dame u studiju da je svaka u svojoj oblasti autentična. Hvala. Zapravo, što smo rekli, malo pre pričali smo o ekstravaganciji i o autentičnosti. Ne mora, znači, autentičnost da bude samo ekstravagancija. I ovo je autentičnost sve, je li tako? Da, jeste. Ali kako je to na estradi, Jelena? Hvala. Šta konkretno? Šta konkretno, evo, ta neka ekstravagancija, da li je to ono što prosto privlači, što pali, što dobijaš, da dobiješ pesmu, da dobiješ neki posao i tako dalje. To je ono što ti se plasira i nekako se stvarno slepo prate trendovi, je ova uspela tako, idem sad i ja. Jako je malo, i što je Danijela rekla, da je tamo šund i kič, mi ne pratimo uopšte zapad, mi ja ne znam, stvarno je bukvalno nekad biti i sramota i reći čime se baviš nekako, ali svi te stavljaju taj neki isti koš, kao ti si pevačica sa granda pevaljka i tako, mislim, i ono što si ti mene pitala kako biti drugačiji, bukvalno ja ono štrčim, ali ljudi me vole zato što sam ostala normalna, evo i mogu i da se pokrenem da pevam 20 godina da se bavim tim poslom, od 2010. sam, da kažem, u javnosti, tad sam se takmičila i pojela prvi put, ali stvarno najviše se ponosim sa time što sam ostala normalna, ali ne znam, mislim, ne znam da li ćemo se ikada opasuditi. Za tebe, za tvoj posao? Za mene da, za mene super, imam dve devojčice, ja sam presrećna i mislim da dajem super primer svima. Mislim, generalno. I pre svega i svojim devojčicama. Da li u omladinu to zanima, verovatno ne, ali ja sam jednostavno takva i... Da, posmatrala sam tako gostujući u nekim emisijama i generalno ovako radići ove emisije da upravo te ajde da kažem pevačice, ljudi sa sve te estrade, sad je to svaka od njih, koliko god bila poznata ili popularna, kako god već jeli da to kažem i kako da kažem, ima svog stilistu, šminkera, to je cela ekipa ljudi koji idu za njom, dolaze, oblače, sređuje. Mislim, možda, ok, ja nisam neki reper, pošto ne pratim baš toliko, a toliko je tih pevača da jednostavno ne mogu sve da propratim i sve da znam. Ali, jeste vi svesni toga? Da li je to zaista potrebno? Da li to je, kako bih rekao, dokaz toj nekoj osobi, wow, evo, poznata sam, popularna sam. To je dizanje prašine i nedostatak mašti. Nedostatak mašti. I nedostatak mnogih drugih stvari u glavi. Da, one su Ja sam mislila da si rekla nedostatak mozga. A ne, pa nisam ja nikad tako vulga. Ne, pa sam sad učinila. Ja sam bila finija. Ali u pitanju je industrija. U pitanju je industrija, velika industrija. Tako je, u pitanju je komercijala, samo to. Jer mnogo tih ljudi trebaju tako da potroše taj novac, da potroše na određene stvari. Ali smatraju će da se izbore na taj način da naprave neko mesto da zauzmu. Jeste, ali sad... Uspeju, mene sad to interesuje. Jel one uspeju na taj način? Pa uspeju, zato što stilisti znaju svoj posao, šminkeri znaju svoj posao. Ja znam također neke žene poznate koje se same šminkaju i pevačice koje se same šminkaju. To možda bude nekada i lepše. Ali evo, pa, ali bez obzira, postoje profesionalci koji to rade stvarno odlično. Znači, tvoja je stvar, šta ćeš da izabereš. Ali to je jedna industrija, mašinerija, dakle da imaš i svog PR-a, da imaš, tako je, ali imaš i PR-a koji će zakazati sastanke i dolaske i sve, imaćeš svog šminkera, svog stilista. Da, zaboravila sam PR-a. Dakle, to je jedna, to je sada jedna normalna stvar. Mi smo ranije na radiju uvek komunicirali direktno sa pevačima i to je najčešće bilo tako, ali sad samo u starijoj generaciji. Nova generacija, novi običaj, dakle tu odmah idu, dakle, PR, dogovor, sve, dakle, potpuno je drugačije. Promenilo se vreme, jednostavno promenilo se. Pa dobro, je li to bolje ili ne? Pa nije loše. Ne mogu da kažem. Ne, nije loše. Pa zato što su javne ličnosti, izvinjavam se. Profesionalnije. Da, mnogo su izložene i mnogo su dostupnije svima i kroz društvene mreže i tako. I one prosto kroz taj PR stave štit i stave neku osobu koja je u prvoj liniji fronta i onda... Izvini, ali problem je u tome što ne stave štit prave zvezde. Evo, Toni Cetinski je skoro imao nastup i svako je mogu da mu priđe. Meni je to strašno.
strašno. A neko ko je kvazi zvezda okružuje se u nedostatku prave slave, maštovitosti i originalnosti, takvim ljudima ne bili dizao prašina. A htjela sam da se nadoveže malo pre kad ste pričali o veličinama. Naš velikan Ivo Andrić je rekao, do jednostavnosti se čovek treba uzdići, tako i velike zvezde. Znači, mora mnogo godina da prođe da bi čovek postao zaista veliki i normalan. Da. Ajmo da idemo na jedan prvi test. Žene vole. Šta to žene vole? Evo, ja ću sada da vam podelim. Vidjet ćete i sad na ekranu. Pa da, evo, sada ćete vidjeti na vašim ekranima. Gledaoci će da vide. A i mi ćemo ovdje u studiju. Evo. Sad ću da pročitam. Žene vole kada kompliment dobiju od muškarca ili dobijaju od muškaraca u množini. Kada komplimente dobijaju od žena. Da su uvek doterane. Da se prijatno osjećaju u modelu koji nose. Da obuvaju patike, da su u patikama. Ili da su uvek u štiklama. Šta žene vole? Evo ti. Šta ti voliš, Jelena? Isključivo kada komplimente dobijem od žena. Od žena, dobro. Dobro. Pa ovdje je sve lepo na ovom testu. Ali šta najviše, šta ti najviše onako nekako prija? Pa najviše mi prije kad sam dobro sama sa sobom. Aha, dobro. To nema ovdje na spisku. Dobro, dobro, dobro. Pa evo, može ovo da se prijatno osjećaju u modelu koji nose. Da, ali najbolja je ta dobra konekcija kad si sam sa sobom. Dobro. Majo? Ja ću biti iskrena. Kada kompliment dobijem od muškarca. Od muškarca. Dobro. Jelena? Ja boga mi volim da smo u patikama. Da si u patikama? To najviše voliš. Pa da, recimo, evo, pošto radim uglavnom privatne WC, gdje se stoji posle 9 sati i ja kad dobijem patike, ja sam tada ono... Pa dobro, pa dobro. Pa dobro, da. To je zbog neke drugi stvari. Sve ovo lepo što kaže, ali meni se... A kažete mi ovo, apropo komplimenta. Evo, Jelena je rekla, ko je rekao da voli da dobije kompliment od žena? Ja. Da. Ja od muškarca, a Jelena od žena. Ali da li možda je zapravo neki vama dokaz da ste stvarno, da lepo izgledate, da nekako zračite i sve ovo o čemu mi danas pričamo, a tiče se i stila i mode, lepote, elegancije, kada vam žena neka kaže jao što si lepa, super izgledaš, još pogotovo ako vam kaže jao mnogo ste lepši u prirodi nego ovako kad vas gledam u nekim emisijama. Ja imam strogi kritičare, dve ćerke koje su zaista lepe i kumu koja je akademska slikarka i keramičarka i kad oni nešto kažu, ja to usvajam, ako je njihov kompliment, onda je kompliment i naravno volim da čujem šta misle žene do kojih je meni stalo, jer su iskreni od muškaraca, muškarci nekad imaju i druge namere, nekad su laskavi. Skrivene namere, misliš? Prosto nije im za verovati, a žene su uvek te koje znaju da budu surove, pa nekad i to, kažu ja vini pre terala si je 100 godina, imaš istu frizuru, ja kažem, ali to sam ja i ne zanima me ništa drugo, onda mi ćerke kažu, ne znam, stil ti je takav i takav, ja kažem, pa ja sam tako diktirao stil, ne mogu vas da slušam, neću se menjam, sviđa mi se ovakva kakva sam, nema veze, meni ne smeta i prosto to je to. Nisu po neke žene ljubomorne. E, pa to sam htjela da vas pitam. Da li možda namjerno vam u tako nešto kao daj vam kompliment, a ovamo... Evo, Drina me dugo zna, preko 20 godina, i ja sam, nisam surovo iskrena, zaista nikad ne mislim ništa loše i zlo, ali imam običaj da kažem šta mislim i isto tako volim da se meni kaže, ali nikad nisam okružena time koju mislim da su nešto. Ali nekada žene mogu i da se uvrede. Mogu, mogu. Ako recimo slučajno, mislim, kaže, ja, mislim što si promenila, ne znam, boju kose ili, ne znam, smršala si ili ugojila si se, da li to žena? Ja Drinu kad vidim, ja kažem, jedi, ali ja se divim njenoj liniji, pa to je fantastično. Smeta, naravno da smeta, mislim, kada žena ženi pogotovo kaže, ja, što si se nešto ubuckala, mislim da je to najstrašnija stvar na svetu svakoj ženi. Aha, i nekada ne znam da li su to stvari iz dobre namere ili nisu iz dobre namere. Zato sam odabrala ovo drugo, da je muškarac onaj koji, zato što negde mislim da se svi negde, mi ipak trudimo da negde zadobijemo njihovu pažnju i onda čini mi se da je to onako lepo, jer ovdje je bilo pitanje šta mi prija. Da, naravno, naravno, ali ja sam vas pitala apropo ovi komplimenata koji su upućeni od žena. Šta kažeš ti, Danijela, s obzirom da radiš dosta i sa ženama i sa muškarcima, a tiče se ovih komplimenata? Pa ja valjda prosto tako zračim da ja uopšte se ne obazirem na tu ljubomoru.
Dobro, ti si svesna sebe i veriš u sebe. Ma da, i ja uvek sam blagonaklona prema ženama, žene me vole, ja se trudim da imam lep odnos sa njima, one znaju da im ja lepo mislim i meni se to tako vraća. A pa da, to je odlično. Verovatno zato i to je moj poziv. Naravno. Kako je to kod vas na estradi? Je to jao što si lepa ili je to sve ono draga moja? A još jedno, izvinjavam se, mislim da je dobro, estrada je nešto drugo i upravo to, tu su niži profili ljudi. Ja se trudim da biram devojke kao, na primjer, Jelena. Ona je toliko autentična i toliko je retka u moru tih pevačica koja je na visokoj vibraciji i koja je viši tip ličnosti. To se na njoj vidi. I prosto... Ovo je oštro rečeno. Ima fantastičnih ljudi na estradi. Ima, kako ne? Mislim na staru gardu. Kako ne? Mislim, juče sam nešto... Ništa ne treba generalizovati da se ogradi. Pa i u novoj i staroj gardi. I u novoj sigurno. Ima i salitetno. Ima, kako ne. Ima, kako ne. Ali prosto to... Ta ljubomora, zavist, to je niska frekvencija. To moram da kažem. Ja nisam doživjela, stvarno mogu da kažem da imam divne koleginice. Ljudski, ali nećemo takve ljude u okruženju, ali tako? Slabo se generalno i družim sa estradom i uopšte imam par prijatelja s kojima sam odrasla. Gde god odem na snimanje, koga sretnem, s njima sam super. Ili kad radimo zajedno, tako da nekako nemam problem, mislim, sa ljubomorom. Doživljavaju me da sam ja nekom konkurencija i smatram da svako ima svoje. Ja imam divne prijateljice, ozbiljne pevače, to su oni čiji su glasovi pohranjeni u RTS-u i u Radio Beogradu, Vesna Dimić i Bilja, i to su fantastične ličnosti. Ivica Stančić, profesor na stomatološkom fakultetu, jedan od najvećih inovatora, se isto bavi pevanjem, vrhunski. Pa to su vokalni solisti. To su ljudi koji su na estradi, nastupaju, ali su zaista, i da ne pominjem onu staru gardu od Cuneta, Merime, Njegomir, Tozovca, na najvišim frekvencama. Da, meni je to kultura. Tako je, da novi dorastu i da dođu dotle. To bi bilo fantastično. To Maja doktor za to. Doći će jedni, stiže jedna nova generacija odličnih ljudi. Ovo je mali svilar, da, za nje, ali on peva u pozorištu, peva operu, dečka sam njega gledala Maglenijanovo. Ima fantastično. Treba im dati prostor. Treba im dati prostor, da. Više prostora, da. I takve izvajati. Jeste, izvajati. Ali to je sad isto malo diskutabilno koliko im se daje. Mi ćemo da im damo prostor. Pa jeste. Budi promjena koju želiš da vidiš u svetu. Tako. Ali vidi se to, verujte mi, oni kada dođu još tako kao mladi koji su tek došli da jednu pesmu ili sa nekog takmičenja ili nešto, stvarno negde, možda je to iskustvo moje već dugogodišnje, ali tačno vidite ko će proći i ko ima taj neki, tako je, ko ima taj neki lep način, nastup, ko ume da, to je ta harizma o kojoj pričamo toliko, to se vidi, tako je, kultura ophođenja. Hoćemo sada da vidimo onaj spot na si radija, da malo to propratimo, odnosno da nam evo, mi ćemo da gledamo taj spot Naksi radija, a da nam vi malo kažete, da nam kažete malo nešto više o tome šta nas očekuje. Novembar mesec će biti u znaku, možemo da tako kažemo, Naksi radija, što će biti radijski dan i imat ćete i rođendan i puno nekih poznatih ličnosti. Je li pripremljen taj prilog da, odnosno spot, da malo da vidimo? Nije još, ajde onda ćemo malo još nešto da vas pitam. Ajmo onda na test 2, dok čekamo da se pripremi. Znači, taj spot Naksi radija. Aha, da biste bile doterane uvek, šta je važno po vama? A, to je Danijela, možda i pitanje za tebe. Onako, prvo. Da, može. Pa da ću ja da čitam. Vaše anketni listiće. Da, ovo su anketni listiće. Testovi kao za polaganje prijemnog ispita. Ajmo na test. Šta je važno? Da biste bile doterane uvek, šta je važno? Frizura, šminka, neki dobar model, parfem. Pa, higijena, besprekorna čistoća pre svega. Higijena, dobro. Apsolutno. Znači, u to spada i dobra kosa i umiveno lice, bez dlačica na telu, znači ta se svaka žena dobro osjeća.
Dobro. Svako ide na svoju vodenicu. Ja opet kažem stanje duha. Dobro, dobro. Onako kako se osjećate, tako zračite. To se slažem, ali ovde kao da biste bili uvek dotarani, važno je pre svega higijena. Šta kažeš ti? Ništa od navede. Ništa od navede. Šta ti kažeš ovde? Ništa nešto da bi bili dotarani uvek važno, da? Sve to i ništa od toga. Sve to i ništa od toga, da. Ja bih uzela ovaj prvi deo rečenice, sve ovo je važno. Sve. Da bi čovjek bio dotaran, da bi žena bila dotarana, treba i lepa frizura i špinka i dobar model i neki divan niš parfem, naravno. Ali ne pretjerivati što se tiče frizure, šminke? Ne, nije ćemo ne pretjerivati, ali to je taj stil. Na tome se insistira. Dakle, sve ovo je važno da bi žena bila dotarana. Jelena? Pa ja biram čistu kosu. Da, da, jeste. Jeste, jeste, žena stvarno kada ima frizuru nekako možda čak i nema šminku, neku ljaku, ali nekako potpuno drugačije. Jeste, ali pogledajte na sve. Dakle, mi smo sada došli i želeli smo da budemo sada doterane, jel tako, da budemo ovako. I sve mi imamo lepu frizuru, sve imamo šminku, imamo dobar model obučen. Ne mogu da osete, imamo i dobre parfeme. Da, tako da ove i čini mi se da smo... Imamo revijski model. Da, mi smo danas želeli da budemo doterani, jel tako? I mi imamo sve ovo. Da, da. Sada ćemo malo to da prokomentarišemo. Ajde, Majo, da nam kažete šta nas očekuje. Pa, novembar će biti mesec radija, jer će na početku novembra od 4. do 6. biti radio dani na Zlatiboru, pa ćemo onda svi mi koji imamo radio i kojima je radio u srcu se tamo sresti i 3 dana pričati o radiju, učiti i negde deliti neke lepe savete o tome kako napraviti najbolji pristup slušalcu. A ovdje što sada gledamo, to su zvezde, Naksi zvezde, dakle jedna velika priča koja traje to već 11 godina, dakle Naksi dodeljuje zvezde najboljima, slušalci dakle glasaju i onda evo vidite kako je izgledala ta noć u pozorištu na Terazijama, to je bila noć kada su zvezde odneli najveće zvezde zapravo ovog našeg regiona, tu je bio i Džiboni, tu je bio i Kiki Rahimovski, evo Jelene Gavrilović, pogledajte Saru Jo, Kalina Kovačevića, tako je, Kalina Kovačević. Zapravo priča je bila u tome da glumci dodeljuju nagrade i onako oskarovski otvaraju koverte i dodeljuju nagrade Elane Stanić, dodeljuju nagrade najboljim pevačima. To je bila jedna divna priča. Ja sad pominjem samo Oskar, pogledajte kako to izgleda u pozorištu na Terazijama, koliko je to divne emocije, ali i divnog stila. Svi su bili, ako možemo tako da kažemo, najlepše moguće su izgledali, dali su svoj neki maksimum u tome, a ta energija također divna, gde jedni drugima čestitaju i negde se slavi muzika, a priča je zapravo jednostavna, a to je dajte da negde slavimo muziku i da pohvalimo muziku, da je nagradimo, da bi dobili što više divne nove muzike, jer to je ono što nam treba i što ljudi vole. Evo ga Sergej Ćetković, videli smo Saru Jo koja je te večer i dobila nagradu upravo za stil, dobila je nagradu za najlepše odevenu pevačicu na našem nebu. A šta nas očekuje sada u novembru? U novembru nas čeka rođena Naksi Radija. Koliko godina? 28 godina Naksi Radija. Eto, skoro 30 godina. Pripremamo u Hajatu jednu veliku proslavu. Svaka godina i svaki taj naš rođendan je jedna posebna priča, zaista, jer mi tu okupimo ljude iz, opet kažem, celog regiona, ljude koji dođu tu i koji, eto, dođu da podele i neku pesmu i da se družimo, da budemo sretni. I to zaista bude gala. Jeste, mi radimo te dve velike stvari u toku godine, to je Naksi zvezda koja je u pozorištu na Terazijama svake godine i to je negde na početku leta, to je neki početak juna i 29. novembra je rođena Naksi Radija, a onda, znači, u krajem novembra mi slavimo naš rođendan i to je opet neka druga tako velika priredba, ako mogu tako da kažem. Hoće biti neki ekskluzivni gost kao i uvek, što možemo ovoga puta da najavimo. Hoće. Hoće, ne možemo da najavimo, ali hoće. Kao što smo čuvali Džibonija za samu predstavu, niko nije znao ko je dobio praktično nagradu i ne znam ko će se pojaviti. Tako je, mi smo čuvali. Ja sam na mnogo mesta bila i gost i sve, ali
ali nisam otkrila. Otkrila sam da je Aki Rahimovski dobio za sva vremena i doći Kiki. I to je bio taj najemotivniji trenutak, ali za Džibonija nisam rekla. To je bilo veliko oduševljenje. Džiboni retko pevao u Beogradu. Fantastično je pevao i to je bila noć koja je bila onako potpuno posebna. Jeste, bila sam, propratila sam to. Ali koliko je zaista i da li ima dovoljno ovakvih nekih događaja gde sve ovako jeste, odiše stilom, elegancijom, lepotom, upravo ono o čemu mi danas pričamo, mnogo je događaja, počeli su sada i brojne i premijere i izložbe, revije, promocije, spotova, CD-a i tako dalje i tako dalje, ali ovakvih događaja je li ima, odnosno treba li nam malo više ovako nekih stvari da to bude tako nekako? Ovo na ovakvom nivou, ja sam oduševljena ovim prilogom stvari, ja moram da vas pohvalim. Hvala vam lepo, ali to je jedan ogroman tim ljudi koji su zaposleni na Naksi radiju, to je nešto čime se ja ponosim, koji zaista živi za takve stvari. Ne samo za program svakog dana, nego i za ovakve stvari. Mi smo svi u tome uključeni i dajemo negde maksimum. A s druge strane, nije lako ni, vi možete da pozovete zvezde, ali nije uvek to tako da će se svi odazvati. Naksi radio je srećan radio, jer negde kroz ovih 30 godina rada uspeli smo da napravimo takav kontakt sa ljudima, da nas ljudi vole negde i poštuju i dođu na te naše manifestacije, dođu, budu sa nama, pevaju, drago im je, vi vidite da su oni srećni, da su se tu pomešali sa publikom i da žele da daju neki svoj maksimum. E, to je lepo. Dakle, to nije jednostavno. Kad neko kaže napravit ću ja sada promociju ili bilo šta jeste, ali da li ćeš dovesti zaista one ljude koje želiš. E, to je negde stvar dobrog ponašanja u toku mnogo godina. Dakle, oni koji su dobro radili imaće tu čast da će ih ljudi podržati i da će doći. Što se tiče tog stila i generalno oblačenja i recimo pojavljivanja na nekim ovakvim događajima u emisijama, na primer, da li je to jutro, da li je neki jutarnji termin, popodnevni, večernji, da li se to nekako izgubilo, da li se to sve nekako stopilo, pa možemo da vidimo i neke poznate ličnosti, čak da se iznenadimo kako je dođe u jutarnji program, ne znam, u nekom modelu koji uopšte ne priliči tom jutarnjem programu, nego više večernjem. E, me razumete šta hoću da spila? Postoje kodeksi novinarski i kako se za koju sadržaj, to smo mi učili na fakultetu i tekako novinarstva, treba odenuti i postoji predmet koji se zove televizijsko novinarstvo. Ja sam osim fakulteta političkih nauka magistrirala teoriju kulture, završila specijalizaciju kao stipendista i AIREX-a i mog fakulteta elektronskih medija i moja doktorska disertacija bavi se elektronskim medijima. Dakle, kodeksi postoje, sad da li ima onih koji ih čitaju, poštuju, to je sada druga stvar. Ja sada pričam kako da se izgleda prezenter vesti, postoje tamo ko što postoji pravila odevanja u jutarnjim časovima, večernjim satima, to je deo bontona i kulture. Pa dobro, novinari poštuju, ja bih rekla. Pa ne, svi, nije dozvoljeno uopšte da se recimo informativni program pojavljaju bez rukava, golih ramena, to je... Zavisi i koja je televizija u pitanju. Znači, to je jedno od osnovnih pravila koje mislim da uopšte više ne postupamo po kodeksima tim koji su zadati. Da, zatvorena obuća. Tako je. Sve se promenilo, sve se nekako malo promenilo, ali ne bi trebalo da se... Neke stvari ne bi trebalo da se menjaju. Mislite, na gore se promenilo. Da, nekim novim pravilima sad, da li je gore ili bolje. Ali to je ono kada negde pitate, ali šta da obučem, kad će se emitovati emisija, pa vam neko kaže obuci šta imaš najbolje. E sada to kada kaže najbolje, onda vi razmišljate o tome, da možda je moja dugačka haljina najbolja, pa dođete u rano jutro negde u haljini dugačkoj. To nije, naravno. Morate da imate neku samorefleksiju, morate da znate negde jednostavno da ne možete da se ponašate ili da obučete na jedan drugi način. Šta hoćeš da nam kažeš, Danijela, nešto vezano za ovo? Pa, dodala bih samo da je to sve jedan bonton u stvari. To je jedno lepo ponašanje, to je jedan kodeks i kultura i upravo bih želela da kroz taj edukativni sistem naučimo mlade devojke, možda one nisu imale, nisu mogli, nimo ko da ih nauči kući. Da, nisu imale prilike, jednostavno ne znam. Jelena je studirala pa je naučila. Da, ja sam naučila svoje kući, univerzitetskih profesora i čuvenih lekara. Ti jesi, ali znala. Ali nije imala svakotu sreću, a možda bi želao. Ili ako ima želju, naravno treba
učiti od najboljih i slušati najboljih, ali se ima lično interesovanje, pa se malo edukujete putem društvenih mreža. A i kao šta sve ima i negativnih i pozitivnih. Da naučite jezik i da slušate neke gluposti. Moram, Drina, da dodam, neće se se naljutiti. Pričamo o Maji, divnoj proslavi i o tome što ostavlja traga. Stil ove godine slavi 25 godine, to će se desiti u prvoj nedelji decembra. I Stil deli, ali jednom u 10 godina nagrade i prvi dobitnici, ljudi od Stila su dirigent Bojan Suđić, naš čuveni dirigent, i Lena Kovačević, i to je stručni žiri sastavljen od nekih modnih poslenika koje dobro znamo i ljudi iz oblasti kulture izabrao, i evo sada za 25. rođendan, a svi ste pozvani. Dobro, dobro. Ove ćemo imati isto naše ljude od Stila i proslavu, nažalost mnogi nisu sa nama i desetkovani su. I svet mode i neki božanstveni ljudi poput Tamare Bakić više nisu tu, ali treba slaviti život i nadamo se da nećemo biti zatvoreni ili ponovo, jer broj zaraženih nažalost raste, da će moći da se održite lepe stvari koje raduje ljude. Ali kad će, rekla si mi u decembru, ali gde hoćeš i to da nam možda otkriješ? Saznaćemo, obavestit će nas. Samo da sve bude u redu, molim Boga. Hoće, bit će, kako da ne. Ali jesno, ne mogu baš svi da nauče taj u kući kao što si ti od svojih roditelja, da se nauče tom bontonu, da se izgradi taj stil. Ono što isto možemo da primetimo, da zaista inteligentni ljudi, znači intelektualci našeg društva, čak na neke tako događaje, evo konkretno na neke pozorišne premijere, su počeli da dolaze, evo konkretno recimo muškarci, šta meni onako zasmeta, što sam primetila, da dolaze u šorcevima, dolaze u nekim otvorenim polusandalama ili nešto toga, ima na pozorišnim premijerama, i tako se pojavljuju, kažem. Ali to je tako ružno, Drina, zar ne? To je nepoštovanje. Mesta gde dolaze. Ali to su ljudi od kojih nikada ne biste očekivali da tako dođu, recimo, na jednu pozorišnu premijeru. Ne moraju da dođu u odelu, naravno. To je ono što se opravdava. Ja imam modelački duh, ja neću da razmišljam o garderobi, ja ću sve opušteno i tako, ali nije to tako. I to ne treba tako da bude. Jeste primetili ovo što ja? Jesam, primetila sam i to, drugo primetila sam i na poslu, jer recimo na poslu postoji kodeks ponašanja, ne možete da budete u šorcu i da razgovarate sa gostom. Znaš se što može da se obuče, ja se recimo i protiv patika. Ali dobro, možda sam ja konzervativnija. Ali mislim da takva mesta kao što su pozorišta, kao što su, ne znam, skupština, kao što, mislim, šta god, znači to nosi određeni kodeks odevanja i to jednostavno mora da bude tako. To je poštovanje. Vidiš kako mi tebe poštujemo. Vidiš kako se lepo. Da, naravno. Pa zato jeste. Danas pričamo o stilu, modi, eleganciji, upravo evo sa pravim ženama i damama. Napravljen je svakako izbor. Jelena, možemo ovom prilikom sada nešto da najavimo? Nešto novo, neki novi spot, evo najavljujemo između ostalog i to, i o tome pričamo u ovoj emisiji Subotom u 6. Ja snimam novu pesmu već mjesecima unazad, ali nikako da se poklope termini Rale Ratković treba da mi uradi aranžman i da uđem u studiju da otpevam. Čekam to, u početkom novembra bi trebala da uradim nove kavere za 9 starih pesama da ih oživimo, i tako da to su neki planovi za sada, nadam se, što kaže Lenda, da nas neće zatvarati, da možemo da radimo, i u suštini to je to. Da, ali te promocije, koliko je važno praviti, organizovati, pozivati medije, novinare? Pa da, mene stalno kritikuju što ja to ne radim. Ja to nikad nisam radila. Da. I onda kad sam bila pozivana negde, nekako nikako nisam mogla se organizovati da odem bilo gde. Tako da sad smatram, ako bih žela nešto da napravim, da li bi to bilo uspešno. Da, ali isto tako sam i primetila da je sad, možda je to novo, ne znam, bar sam ja to sad primetila, ranije nisam, da kada neke, govorimo o ličnostima sa estrade, sad imaju recimo neke nastupe u nekim poznatim klubovima ili mestima u gradu, da to ranije nije bilo, da se pozivaju mediji, da se naprave prilozi, da će biti dosta poznatih koji će doći na tu, na taj nastup te određene, jeli, te poznate osobe, jeli, i šta vi kažete, jeli to tako treba na taj način između ostalog isto raditi na svojoj ličnoj promociji?
Evo i to je možda neka ideja. Dobro, to je lepo, lepo je podržati kolege, svakako treba ići. I treba, to je bukvalno tvoj posao i ljudi vole da vide i kako to izgleda neko ko nema priliku da dođe na nastup ili da vide kako izgleda snimanje spota ili nečega. Mislim da je to lepo i da treba da se, kad se već baviš sa javnim poslom, da treba to raditi. Da, pa to je taj PR koji otvara vrata negde, opet s druge strane to puni i televizijama, radio stanicama, svima neki sadržaj, to je zanimljivo da vi pričate o ljudima koji već slušate ih na radiju ili gledate na televiziji, naravno da želite da vidite kakvu su oni promociju napravili, šta je to lepo i tako. Sve to iziskuje mnogo rada, naravno od samog početka, ne znam od toga gde ćete to da napravite, koga ćete da pozovete, kako, znači, ali je nešto što se stostruka vraća, kao i marketing uopšte svaki. Ne treba reći, ne znam, ja pravim marketing svoje, ne znam, ploče ili ne znam, svog CD-a, svoga ovoga ili onoga, ali kažemo, ne znam, PR, promocija, eto je to. Da li, što se tiče tvog sveta, tvog posla, upravo su između ostalog i neka vrsta reklame za tebe, upravo te poznate ličnosti koje će, recimo, da kažu, evo, ja idem tu i tu, nosim to i to, jel to... ima neke koristi od tih poznatih ličnosti u tom smislu? Pa ja nisam tako izgradila svoj brend. Ne. Ne, iza mene ne stoji ni jedna poznata ličnost i mene nikad niko od njih nije reklamirao na taj način. Uvek se obradujem kad mi dame koje su poznate i koje su uvek ispred reflektora, kojima je lice zapravo najbitnije, ukažu poverenje. Meni to posebno laska, ali nisam na taj način stekla nikakvu popularnost, niti sam poželjela da se ikad na taj način promovišem. Ja smatram da će moj rad mene da izdigne, izbaci u prvi plan, što negde se i događa, ja ubiram plodove toga, ali se nisam reklamirala preko poznatih ličnosti. Šta ste hteli malo? Ja mislim da to uopšte nije loš marketing preko poznatih ličnosti. Slažem se, brži je, ali je ovo dugotrajniji put. Ali ne bi toliko mnogo kuća kozmetičkih svetskih uzimalo najpoznatije glumce, pevače i tako da ih reklamiraju. Jel negde moram priznati da to ima i na mene efekte. Ja znam da je u pitanju marketing, da su u pitanju velike sume, da je sve to i da je pitanje da li ta osoba nosi taj parfem ili da li, ne znam, stavlja to kremu, ali i na mene izvrši na neki način oticaj ako je to neko koga ja jako volim i cenim i kažem da, pa vidiš ona, negde ja probam kako to izgleda. Ima toga da mi to želimo i onda negde je taj marketing toliko i uspešni. Treba pokušati. Ja ne volim da menjam. I sad imam divne prijateljice koje se bave tim poslom, ali ja ceo svoj život idem kod Dragice, ali kod nje ide 80% ljudi. I ja se pričam, pa dobro, ja idem 25 godina na isto mesto, kada je žena radila u jednoj maloj garsonjeri, a sada ima velelepni salon kod koga dolaze svi. I nekako sam vezana... i naravno fantastičan kvalitet, a ti poznati su došli posle. Da, pa dobro. Prvo je bilo rad, dokazivanje i ženama ozbiljne godine i naravno veliki kredibilitet. Isto i sa frizurom, idem kod frizera koji ne želi da me šiša, nego je kosu, farbam se biljnim bojama i svakako neko ima želju da nam skrati kosu. E, ja baš izaberem onog ko mi kosu ne dira, zove se Cvrle. A sad me ovo interesuje. Koliko su žene uopšte spremne na te neke promjene? U smislu da ako recimo dobiju savjet, da bi trebalo možda nešto da se uradi, neka korekcija, da se promeni boja kose, frizura... Hoće li žene da to urade i da poslušaju taj savjet ili evo ovako kao Jelena, iskreno ja isto ne volim da eksperimentišem ništa to što toga tiče, vrlo sam onako, što moja frizerka isto tako ludi i kaže molim te pusti me da uradim pa ćeš da vidiš ako bude ružno, vratit ćemo kako ti želiš i kako se ti lepo osjećaš. Šta, da su žene otvorene za tu neku saradnju i da... prosto da ih uputite šta bi trebalo. Da, iz mog ličnog iskustva, da, ko mi traži savjet, ja mu savjet dam i on me posluša i bude zadovoljan. I mislim da je to... Znači, ko pita? Ko pita, pa da. A inače ovako sami da nešto... Pa to je nekulturno. Aha, dobro, dobro. To nije kulturno. Dobro, dobro. Možda neka preporuka ili nešto? Preporuka uvek. Ali kad osetite potrebu ili verbalnu da vas neko pita da vam traži savjet ili neverbalno kad osetite energetski da je neko raspoložen. Dobro, dobro.
da je otvoren, ali, da to tako je, i da je raspoložen da čuje, otvoren da čuje, tako je. Vi to kroz razgovor sa klijentom osetite i onda možete da nastupite, ali nikako kao nešto što je sugestivno, što je nametljivo, što je nikako. Jel hoćete, primate te savete što se tiče neke promene ili ste malo... Ja primam. Da? Ja volim, da, ja imam taj, tu crtu da volim nove stvari jako i da volim da eksperimentišem i da i sa frizurom i sa svim i sa garderobom i tako, i volim da poslušam, ali samo treba da imam poverenje u te tako ljude je koji mi... Mnogo je bitno ko vam kaže. Tako je, to je neko za koga ja znam i koga verujem i znam šta radi, kako radi, vrlo rado poslušam i naravno uvijek dobro prođem. Nemam loših iskustva. I ta frizura koju sam ja tada imala je bila fantastična, ja sam bila nesrećna i plakala non stop. I onda sam shvatila, ma neću ja to sebi da radim. Ma baš me briga što mi bolje stoji kad je meni ovako lepše. Pa dobro, slažem se. Pa mora čovek lepo da se osjeća u svojoj boji. Da, pa ako vama neko kaže, jao divno ti je tako, jao super ti stoji, ali jednostavno da. Jelena, ti? Ja sam kao mlađa i kratko i crvenu kosu sam, crvenu boju, pa smeđe i to, ali na kraju se ipak svodi na isto. Tako da mislim da mi ovo najbolje stoja. Sada za sugestije, to uglavnom što kaže gospođa Maja za garderobu. Ranije sam imala stilistu kad sam počinjala. Tad su bile one veće grande misije i tako to. Ali u suštini ne može da mi nametne sada da ja obučem neki kratež ili nešto da se ne osjećam baš prijatno. Ni za neki spot? Imala sam i to sam sama ja isto tražila, rekao daj mi sad donesi nešto da bude drugačije, da puca, međutim to dugo nisam ni izbacivala, bilo me baš sramota. I kakvi su onda posle komentari bili? Pa nije prošlo zapaženo jer sam ja to onako baš stidljivo izbacila. Pa dobro, da, ipak ovo što kažemo. I ljudi ti ne veruje jednostavno, nije to, nisam to ja. Ali pogledaj, Drina, zanimljiva, ja sam najstarija od svih, a najviše sam sklona eksperimentima. Negde, čak ni to sa godinama nije uopšte. Što je važno. O vašem karakteru i o hrabrosti. I to je divno. Ja pratim sve što radite i to zaista jeste. I u ovom segmentu javnih nastupa i organizacije svega vrlo hrabro u ovo vreme i pokazalo se kao dobro. Tako da, poštovanje. Hvala vam. Znam još neke testove. Jeste u čemu žene po vama preteruju. To ćemo da idemo na taj test. A kažete mi samo pre toga, sad sam se setila da mi ne odleti misao. Kada bi vam recimo neko rekao, odnosno šta bi vas najviše možda uvredilo, kad bi vam neko rekao ne stoji vam ta nova frizura, taj model koji ste obukli nije baš nešto za ovu priliku, ili recimo možda dobili ste neki, i kažem vam generalno da ste dobili neki kilogram, malo imate više kilograma, ili zašto ste toliko smršali? Šta bi vam od toga i da li bi vam nešto od ovoga zasmetalo? Pa bi, naravno, evo, ja sam malo pre rekla, najviše bi mi zasmetalo kad bi mi neko rekao da sam se ugojila ili da sam smršala, taj deo neće biti. Ali recimo, mislim da to ne treba da se kaže, da nikada nikome to ne treba da se kaže, to može najbolja prijateljica nekoj... To je toga što vam kažu. Ne, to je jako neprijatno, to nije lepo i mislim da ne treba to uopšte. Ali ljudi to govore. Ali to stoje određeni ljudi koji mogu da kažu, jer oni koji vam to kažu za vaše dobro. Ako vam to kaže mama, sestra, neko vaš u redu, ako kaže neko drugi, meni sve jedno što mi priča. Ovdje uđe, ovdje izađe. Mene uglavnom ne dotiče, često mi kaže joj smršala si kao, pa reko baš nisam ista mjehilaža, ili si kao dobila par kila, ali stvarno mene dotiče jer ja... Stvarno, meni nije važan izgled. Jedino što može ovo da me uvredi je recimo da mi neko kaže da ne znam da pedam. To me izluđuje. Dobro. To ne može niko da ti kaže. Ali to ne može ni da se kaže. Da, to sam rekla. Idemo na jedan kratak predah, odnosno idemo na vesti i vraćamo se u studio. Ostanite svakako uz emisiju subotom u 6. Tu smo i dalje, gledate emisiju subotom u 6, pričamo o lepoti, stilu i eleganciji i onda moramo da kažemo da nekada žene možda i preteraju u tom. E kako žene mogu da preteraju? Evo opet da zaokružite, nisam uzela neku hemijsku. Izvolite.
Ali evo, sad ću da vam kažem. Izvolite. Evo. Žene preteruju. Ajde, možemo i da vidimo. Žene preteruju u doterivanju modelima koji nisu primereni za tu određenu neku situaciju, jeli? Previše korekcija i operacija. Mogu da preteruju što se tiče šminke, da ta šminka bude nekako prejaka i u nekom modelu koji jednostavno joj ne stoji dobro. Šta vi kažete? Šta kažeš, Jelena? U svemu. U svemu? To kad pogledamo, da, naročito na javnoj sceni, ja sam uvijek za tu prirodnost, za šarm i svaki put vidim ili previše korekcije, operacija pa mi smeta, ili prejaka šminka u pogrešno vreme. Modeli koji ne pristaju, ajde, ako se neko dobro osjeća, Bože moj, i opraštam, ali vulgarnost ne opraštam uopšte. To me baš čini nesrećno. Ono što te najviše... U doterivanju možda to nema tu preterivanja, ali u smislu nege. Ali ne nečeg drugog, već je to sa šminkom rečeno. I modeli koji nisu primereni za svaku situaciju, trebalo bi da postoji neki organ koji se bavi... Modna policija, kako je bila. Modna policija, bila ne bi tu modnu policiju, nego i izražavanjem u medijima i odevanjem u određenim situacijama i neko prosto, ne znam da li je RRA ili neko ko je zadužen za korekciju tih stvari da se neprimereni sadržaje ne stavljaju u vreme kad mesto nego ima noć pa neke izvolene krade što hoće noć. Da, REM to i radi u suštini. Kad deca ne gledaju. Ja mislim da je ovde najopasnije ovo previše korekcije operacije. Mislim da je to najopasnije, jer ovo sve drugo može da se iskoriguje. Šta je najopasnije? Sve ovo drugo može da se iskoriguje. Da li će to da bude ovo ili onaj koji će da kaže, ali može da se i šminka skine i da se drugačije ošpinka i našpinka i da model se obuče drugi, ali kada je operacija u pitanju, tu nema kraja. Imamo mnogi slavne ličnosti iz sveta koje kada vidite jako vam je teško da ih pogledate. Gledate, mislim, eto, Donatella Versace, recimo, ne znam, vi gledate, ali ono nije ni mladost, nije ništa, ono je stvarno došlo do nekog izopličenja. Čak je Nicole Kidman koja je prelepa, promenila izraz, sada se vratila na staro, da više ne može da se gleda ženu bez ikakve. A dobro, i Madonna je isto Linda Evangelista. Ali tu je stvar da se veruje svom estetskom hirurgu, pa ne znam, onda preporuči, a onda ti da 76 puta razmisliš da li hoćeš ovo ili ono. A to jeste, ali ono što smo pričali da nekako to može da se uđe u taj neki začarani krug, pa da onda... Kažu da postoji zavisnost od toga. Ja to ne znam, nisam upoznala nekoga ko to ima, ali kažu da ima zavisnost kada uradi malo usta, hoću malo više, hoću malo jagodi, hoću ovo, hoću ono što... I onda se uđe u taj neki krug da se usta... To je baš pitanje za Danijelu. Ajme, molim te da mi odgovoriš na ovo, šta ti misliš, u čemu može da se pretere, pa da, evo, sledeće je pitanje odmah, da li postoji zaista ta zavisnost? Da, slažem se sa damom. Žene preteruju u svemu. Mnogo je bitan balans. Naći meru u svemu u životu, ne samo što se tiče fizičkog izgleda, nego u svemu, mislim. To je stvarno jedna umetnost. Da, može da se dođe do preterivanja, do zavisnosti, ali onda je to već slučaj za psihijatra i žena čim prepozna da je krenula da gubi kompas, trebalo bi da se obrati stručnom licu. Zna žena da prepozna sama. Ako ne ume da prepozna sama, ali evo, sad ću reći, ako ne ume da prepozna sama, ja smatram da je etički da doktor je na to upozori i prosto naše žene nisu dovoljno edukovane po pitanju estetike, po pitanju dobrog izgleda i dobrog ukusa, i to je najveći manjak i najveći nedostatak našeg društva. Ne trebaju svima veće usne. Koji je razlog? Pa nema dovoljno znanja. Nema dovoljno edukacije, pa čak ni lekari koji ih bockaju nemaju dobar ukus, nisu dobro isprofilisani, nemaju istančan ukus. Ne trebaju svakom veća usta. Nekom treba manji nos i nekom ne treba ništa, nekom treba samo zaista dobar psihijatar. Ali ima lekara i lekara. Moja prijateljica najbolja je estetski hirurg i sada iz njene ordinacije priče, ona kaže da ona ne želi da uradi kad neko kaže ja hoću da napravim to. To su retki slučajevi. Ona kaže ne, ja vam to neću uraditi. Ali ima i oni neki koji uopšte ne obraćaju pažnju na to. Pa to su oni koji su loši i plastični hirurzi i dermatolozi, jer
postoji u Beogradu fantastičnih, ali vi nikad nećete otići kod Vlade Stojiljkovića koji je fantastičan hirurg, ili kod Nevenke Dokmanović, ili kod Jasmine Lalošević, ili kod Brankice Tepavčevića, nikada vam neće uraditi ono što misle da ne treba. I postoji možda 7-8, 10 imena kod kojih se ide. Sve ostalo, kao što je onaj čovjek nesrećeni, se bavio plastičnom hirurgijom, a po zanimanju bio ne znam šta. Isto tako, zna se ko su vrhunski hirurzi i dermatolozi i te kako su naše žene lepe i nije mu uopšte potrebno mnogo korekcije, nego mi je potrebno više samopouzdanje i obrazovanje da bi zračile. E onda kad to imaju, onda ti možeš da izgledaš kako hoćeš i da imaš čak i krive zubiće, a da to bude šarmantno i da imaš nos. Pa ja volim ljude sa noserima, meni su ljudi bez nosera, nemaju karakter. Sve su nekako isti. Da, počinju da liče. Nema autentičnosti uopšte. Jedna od ovih žena koju sam pomenula nije imala nikakvu estetsku korekciju. Hrabro nosi sve to što ima i više kilograma i veći nosi. To sve super izgleda. I ne mogu da ne pomenem stvarno možda najveću damu od stila sa ovih prostora. Ljudi iza kamere znaju, znaš i ti, to je moja draga prijateljica Dragana Ćosić, koja više nije sa nama. To je dokaz da princeze mogu da rastu bilo gde, da imaju takav stil koji neće biti prevaziđen, a 5 godina je nema, neću da plažem, gotovo nikad. To su takve ličnosti, autentične. Ja bih se nadovezala, Jelena, na vašu priču. Postoji jedna japanska tradicija i njihova veština koja se zove kintsugi, na osnovu koje sam ja u stvari njihovu filozofiju sam prelila na svoj salon, i po mom salonu su zapravo okačene slike lica koje je ispucalo i preliveno zlatnim sjajem. U Japanu polomljene predmete prelivaju zlatom i onda oni sa godinama postaju sve vredniji. Tako i ja imam filozofiju svog salona, da žena što je starija, znači nju krasi mudrost i oplemenjuje je zapravo, oplemenjuju je te godine. I ja smatram da mi je upravo radimo to. Znači, mi žene negujemo tim kremama, zapravo ih zaceljujemo da svaka može ponosno da nosi svoje bore, svoje godine i da nosi svoju lepotu. I na taj način žene postaju vrednije. Ali evo... Hoću samo, izvini, da čujem Jelenu apropo ovoga. Ne mislim da deca imaju pogrešne uzore, samo upravo to što im se plasira po televizijama i svi biste da budu ili pevačice ili reality zvezde, i kao ja sam platila, daj stavi da se to vidi kao... Da sam ja to platila. I da imam pare i da imam ja sad. To je možda i to neko dokazivanje i pokazivanje, ali to su neki već drugi problemi i neki kompleksi i tako dalje. Čekaj, Vedrina, hoću da ti dam kompliment. Evo, sedi pored mene i znamo se toliko dugo. Ja mislim da je autentičnost, ali i ta njena lepota mi sada više dolazi do izražaja nego pre 20 godina, i to njeno držanje balerine i sve to, a to je zbog toga što je iznutra bogata, iako ja kažem njoj privatno šta ja mislim određenim stvarima, neće sad ovde, zna ona to dobro, ali to je hrana iznutra, balet, pozorište, čitanje, knjige, i to imamo isto godine, to se vidi, nema promena. Ja u stvari imam svog PR-a. Tako je, to ćemo posle da regulujemo. E, to je to, ništa žena ne radi. Nema potrebe. Pa sad da li imam? I takvi, nema potrebe. Takvih zaista ima, i ja bi negovala baš tu takvu autentičnost. Treba raditi, ali izabrati prave. I za negu, i za sve. Ali ja mislim da se to nekako uvek kažu nekako slučajno. Ja ne bi nikada rekla da je nešto slučajno, nego su ipak oni koji treba nekako da se sretnu i da nešto se, ako treba, to uvek se ti ljudi i sretnju kao generalno ja tako u životu. Hoću, s obzirom da se bližimo kraju ovog izdanja emisije, Subotom u 6, samo da vas pitam, neću vam deliti ove papire. Za modu, stil, lepotu, važno je da se pretjerano ne udubljujemo u te trendove, da elegancijom možda ne upadamo u oči, da li koliko je važan taj izbor obuće, da je lepota žene vidljiva u očima, o tome smo isto pričali, i da je ključ lepote ljubav.
Naravno, ključna pote je ljubav. Ljubav, slažem. Ovo sve, ovo sve pada u pote. Nebitni su trendovi, važan je stil, ključ, lepote je ljubav i ovo isto je dobro, a to je lepota žene vidljiva je u oči. Jes. Svima ovdje si. To je taj sjaj u oči koja žena ima i to je. To je tačno. Evo, volala bi za neki zaključak da čujem, odnosno da kažemo nešto, šta smo možda nešto novo otkrili, ako uopšte jesmo, i da damo neki savjet, naravno, pogotovo mladim ljudima, ne samo ženama, nego i muškarcima. Ali pre toga, Jelena, samo da te pitam, imaš dve devojčice? Da. Dve devojčice. I šta one kažu? Koliko imaju godina? Starija 5,5, mlađa godinu i po. Pa dobro, ova mlađa je baš mala, ali ova već od 5,5. Je li ide u neki vrtić ili... Trenutno ne. Da, ali dobro. Ali se već tu druži sa vršnjacima i tako dalje. E, sada me interesuje, je li ona svesna toga koji je to tvoj poziv? Je li postaje svesna? Jeste, jeste. Dobro, pa te vidi nekim emisijama, pa možda i tu neki komentari nekih njenih vršnjaka i čuje, aha, tvoja mama je pevačica. Da, pa nije ona baš svesna toliko televizije da mene gleda da je drugi ljudi, ali onda mi se da samo me ona vidi na televiziji. Voli da se sređuje, da se šminka, to mi baš nije onako drago. Što? Pa mislim da je još uvek mala da bi... Pa dobro, ali te sve nove generacije... Pa stavim i highlighter i tako. To su te neke sad generacije. Da. Tako da znaš. Ne mora da znači. Ne mora da znači. Bitno je da mi sa njima pričamo i gde ih, na koje događaje i vodimo i tako dalje. I svi smo to najviše volili od mame da uzmemo neko špuno. I štikle. I štikle obaveze. I neku haljinu. Da, kaže mi, pošto ja često imam obaveze i vikendom kad radim ili ovako emisije neke, onda mama, kad te budu zvali, ti kaže nek zovu neku drugu Jelenu. Ne moraš uvek ti da ideš. Da, u tom smislu. Da, ovako je super, voli, peva i sluša. Pa dobro. Dobro, eto, znači možda ima taj neki talent i tu neku crtu je povukla na tebe. Jeste, pa i otac je muzičar, tako da... A nisam, to nisam. Ali mislim da je mlađa muzikalnija. Ona je više onako vrca, voli da imitira, to sam je isto volila kad sam bila mala. Da imitiram, da glumim i to. E, bi volela da i ona je krenu tim tvojim putem? Pa neću im braniti šta god da odluče. Nećeš? Neću. Dobro. Dobro. I da li je sve to tako sjajno, lepo i čarobno kao što izgleda nama? Pa sve više ljudi mi prilaze na svirkama, recimo fotografi, čak i konobare, kažu, boga mi nije vama lako. Evo ja ću da kažem, da vam nije lako. Pa nije. Da nije lako. Da ipak možda, ne znam, grešim, ali umetnicima na neki način mnogo lakše. Jeste. Mislim, ne mislim što se tiče ovako nekog stvaranja i procesa, predstava, rada na tome i tako dalje i tako dalje, ali ono što vi možda morate i nekad se traži od vas, ipak to umetnici, ne znam, Majo, je li grešim? Ne, mislim da je tako. U tom smislu? Jeste. U tom smislu. Nije lako. Nije lako, nije im lako. Zaključak neki, Jelena, tvoj? Ova tema, stil, moda, elegancija, šta nam je važno da bismo sve to imale? Pa nekako bi se najviše složila sa Jelenom, upravo ta unutrašnja hrana, intelekt, obrazovanje, da, rad na sebi, u svakom smislu da nas to najviše oplemenjuje i čini da budemo lepe, pametne sa samopouzdanjem i to je to. I Danijelina škola. Da, naravno. Neka koja će nam pomoći u tome. Da, da, da. Pogotovo ako nemam, ako neki ljudi zaista i neke žene nemaju tu mogućnost. Kao što je recimo Jelena i kao što smo mi imali i imamo. Majo? A ja bih recimo rekla da je sve jako važno. Da je važno i narodno intelekt, šarm, čitati mnogo, ići u pozorište, družiti se sa ljudima, skupljati znanja i sve. Ali i raditi na sebi, ne samo na tom mestu, nego i to, izabrati lepu haljinu, izabrati dobrog frizera, izabrati šta god, dobrog estetskog hirurga, ako treba tako reći, ali nekoga ko neće preterivati ni u čemu. Dakle, od nas negde se i očekuje možda mnogo, ali mi treba da slušamo sebe i da uradimo onako kako se mi najbolje osjećamo. Pa ja sada recimo polazim od sebe, pa kažem, meni je jako stalo i da ljudi misle i vide da sam ja ovako ili onako, da znam svašta i tako, ali da mi je jednako tako važno da kažu da imam i lepu frizuru i da imam, da sam lepo našpinkana, da lepo izgledam. Znači, gledat ću da sve to zajedno nekako skupim u jedno, jer to sam ja. Danijela? E, pa to je prava dama. Da. Da. Eto, pa ja nemam šta da dodam, ja bih se složila sa Majom. Možda neka poruka? Što se tiče stila, bontona? Pa,
samo žena treba da veruje u sebe, treba da radimo na sebi, da verujemo u sebi i da se trudimo da budemo same sa sobom dobro. Da, da, to je najvažnije. To je najvažnije. Sve ostalo je šlag na torti. Jest. Jelena? Jelena kaže, da, sve ovo što sam već rekla, da radimo na sebi, da čitamo mnogo, moram da promovišem šta radimo, a promovišemo i srpske naučnike. Izašla je knjiga naša o Pupinoj Tesli, sada knjiga Mihajla Pupine koja se zove Nova reformacija, prvi put se pojavljao na tlu Srbije, a to je knjiga izašla u Americi pre gotovo stotinak godina, koja govori o velikanima koji su bili iza nas i da mi ispred nas moramo da budemo ponosni na ono što je bilo pre nas, da ništa ne počinje od nas i da bez osnove nema nadgradnje, bez onoga šta smo, ko smo, gde smo i ko su to najveći ljudi sa ovih prostora poput Tesle, Milutina Milankovića i drugih i da tek onda možemo da idemo dalje. Mnogo je tu još priča o knjigama, ali neću da reklamiram knjige, nego da kažem da moramo da znamo. Ne, dovoljno si ti to vešto upakovala i sve kroz ovaj stil, modu i eleganciju, onako kako to može pametna žena i jaka žena da to kaže, a to može samo ovakve i mogu samo ovakve dame i žene koje su danas bile vaše i moje gošće. Hvala što ste bile u emisiji Subotom u 6. One sve imaju i stil i eleganciju, jako su obrazovane, pametne, lepe, tako da i šarmantne. A kažu da ono, mislim, s čim smo se složili i nekako iz emisije i u emisiju, bez obzira koja nam je tema, dođemo do toga da je taj sjaj u očima jako važan, da je ljubav najvažnija i moda je prolazna, ali stil je večan. Ja sam Drina Pešić, puno vas pozdravljam. Vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. Emisija Subotom u 6. Prijetno!